Zdravo ljudi, Gagi ovde, Hristos uskrese, srećen uskrs svima koji ga danas slave. Skoro sam ustao pa mi je glas ovakav malo retardiran, ali veoma seksi. I da mi je glas ovakav i preko dana, verovatno bih dobio šljaku da radim kao komentator na sport klubu ili nekom hotline-u, brate, ako znam nešto, a? Da, kako god, ništa, jebi ga, vraćamo se surove realnosti FM. 9. august je 2015. godine, rešio sam ponovno snimam Community Shield, u koji ulazim kao osvajač FA Kupa, igram protiv šampiona države Manchester Uniteda. Napisano teme se svašta izrašavalo, zaista jeste u prelaznom roku bilo je nekih očekivanih stvari, ali maksimalno očekivanih bilo je bolesni transfera in and out, trte, mrte, mislim. Bilo je zanimljivo u svakom slučaju. Ajde da vam pokažem kako to izgleda. Ovako, otišli su Simon Vukčević istekom ugovor, Danny Fox takođe. Jordi Klasija otišao u Bayern München, on je prošle godine stigao za džabe. Odigrao je 13 utakmica, ukupno 26, da kažem, ajde, vidite sami dole. I rešio sam ga prodam, uzio sam 25 miliona plus 50% od sledećeg transfera, znači ne profita, već 50% čisto od sledećeg transfera. I po nekim mojim procenama, Klasije se neće zadržati u Bayernu duže od recimo dve sezone i mislim da će otići za nekih 15 miliona negde, 10-15, da kažemo, tako ću i tu da zaradim neku kintu. Vegard Forin je otišao u Leverkusen, dobar dečkić, Gotting, ali jebi ga. Lloyd Isgrove, koji opet je na poznavice, nije dobar izbliza. Siriljano, koji je prso, ono, totalno kao futbaler, evo ga u Banliju. Salvatore Evakuo, on je štoper i njemu su potrebne utakmice. Pa sam rešio da, umesto da Blake od mene i da igra za rezerve, da ode u Blackburn i da igra svake nedelje. A Blackburn je u Championshipu i dalje. Konopljanka, kažem, mnogo često se poređa i zato sam ga prodao, inače ga gotivim, ali jebi ga. 8 miliona sam uzeo za njega. Ezekiel Munoz, dakle nije nije Samba otišao, već je Ezekiel Munoz. Za 37 nego mnogo sam ljut na čoveka. Uglavnom, Chelsea je ponudio za njega 38 miliona. Ja sam to prihvatio i on ih je odbio, bre. Znači, smorio sam se kao kurac. I eto, vidite, još gomila igrača koja, ono, otišao sa neke poznanice. Ono, je za njega u Doncasteru. Čovjek je, ono, ne znam, već 5 godina poznanica, ono, pičku. Zaradio sam ukupno 74 miliona. Potrošio sam 98, dakle, 24 miliona više. Prvi je stigao Leon Goretzka, to svi znate, to sam još prošle godine odradio. Drugi, neko dete iz PSG-a, Steve Mangituka. Filipe Silva je stigao iz Porta, još jedno dete. Pa još jedno dete, Ervan Chevalier iz Anderlechta. Još jedno dete, Marco Perini iz Milana. Još jedno dete, Bernardino Di Bitonto iz Intera. Ryan Shawcross, se sad prelazimo već na početak za prvi tim. Ryan Shawcross je stigao iz Stoka za 32 miliona eura. To je, da kažemo, dosta para, mnogo para, ali momak je reprezentativac Engleske i jedan od najboljih domaćih štopera, ako ne i najbolji. Ima 27 godina, možda li neki 5 godina onako na visokom nivou. Strašan je zaista, 20 miliona je koštao i u Stoku, to je bila početna vrednost. Stok nije želeo da ga proda, ali on je hteo da igra kontinentalni futbal, hteo da igra Evropu. Pa sam smarao preko medija i njega i
Jetkinsa, ono, fazonu, sve se radio kako bi on završio na transfer listi, jer su tražili bez toga i više od 32 miliona, i nekada su ga stavili, i ja sam reagovao, mislim da je zaista zver. Drugo veliko pojačanje, neko bi rekao možda najveće, je Isco, čuveni ovaj španac iz Malagije, 35 miliona, moram sam platim klauzulu, inače ga jurio Chelsea, tako da sam ga uzeo ovaj, njima ispred nosa. Oskar je stigao iz Chelsea, zato je otišao na primjer Konopljanka, stigao iz Chelsea za 15 miliona, nije ni mnogo, ali opet nije ni malo. Birao sam među njega i De Bruyne, nekada sam se odlučio za Oskara. I nekada je stigao Michael Keane, na pozivnici iz Uniteda, čisto bude četvrti štoper ako zatreba, za ne daj Bože ono. Tako da mi tim ovako deluje, dakle, na svim mogućim pozicijama imam po dva, ono, da kažem, ok igrača, tako da očekujem dobar plasman. Šta je cilj ove godine? Cilj je da dođem do, recimo, četvrtfinala Lige šampiona, znači moram da prođem grupu. Cilj je da se ponovo plasiram u Ligu šampiona, dakle, budem u prva četiri, ali idealno je bilo da budem u prva tri, je četvrtirao one kvalifikacije. I što se tiče Carlinga, to me ne zanima preterano, ali pošto sam do sad uvek gubio u prvom kolu, možda ne bi bilo loše da barem dođem do drugog. Što se tiče FA Kupa, posljednje 2 godine gosujem, ali sada ono, ipak igram Evropu, tako tu nemam neke ambicije, ali kažem, to ne znači da ću ja te utakmice igrati sa decom, već igrati sa klincima koji su opet dovoljno dobri da izađu na kraj sa i pa mogu kažem jakim timom, vidjet ćemo. Uglavnom ništa, ajde da pokažemo ovu utakmicu šta će biti. I dalje Carlito Ancelotti vodi United. Nažalost, ja ne mogu da računam na Gina Perucija koji je poriđen, ne mogu da računam na suspendovanog Erika Lamelu i na Adama Mahera koji se non stop povređuje i naravno na Kina, jer je on igrač Uniteda, ne može igrati svog kluba. Ajde da napravimo ovaj tim polako. Show može, samo može, Šokus može, Klein može, Šnidlin može, Šnidlin ne može. Vanjama, Hughes, ti ćeš ovde, Isko desno, Isko ne, evo, greška u koracima ovde odmah, sam stavim Oskaru da trenera zamola i u špicu mu pe, se buđi mu pe, a ne buđe se, jebe mate, vada mu ovo nije maksimo da može bolje. Oskar, čekaj, meni treba krilo pravo ovde, bro. Oskar može, i sad, ne mislim da smo, ali tako. Right. Right. Isko. Isto. Vidjet ćemo šta ćemo. Ja, eto, tako igra četiri, da, igra četiri, dva, četiri, Phil Jones, Moutinho, Šurle, Sanchez, a joj, Chicharito, Rooney. Dobro, prihvatam izazov. Vrlo rado. Nema ovaj pritiska, ali ipak ćemo, znači, kada su već rešili da igraju ovako nešto promeniti, igraćemo counter, default, get ball forward, exploit the flanks, krisati govde, Vanjama, anchorman, krisati box to box, Isco advance play, to je to. Počinje dakle meč protiv ovoga Uniteda. Ovo je eventi nos, samo moment. Kurac, ne vidim maram, ništa, ajde, posuću. Šurle.
Nema prolaska Jones. Da vidimo da li će United svojim Dream Team nešto da uradi ili sam ja definitivno neki streptomicin za Ancelotija. Vadiljo. Klein brani Lindegaard. 13. minut, Jones, Karuniju, ništa, Jones, Šurle, Šurle, 1-0, 1-0, Šurle, 14. minut meča, Leali je na golu, ubre 2-0, oće, a ne važi, dobro, Leali je na golu, Ter Stegen je transfer listi, mislim, i dalje u Gladbachu i dosta je bolje od Leali-a, ali, kažem, Vadiljo, jebe mu majku, bolje sam te već. Štegen je dosta bolje od Leali, ali Leali je ono šmeke ima mnogo kulije ime iš isko, tako da ne znam, zanima šta biste vi uradili, da biste zadržali golmana koje gotivite ili dobili viska mope 1-1, asistencija Vadilja, isko pored gola. Rekao bi da su ovim trenutcima šanse 90-10 da ću zadržati Leali, odnosno da će Leali biti prvi golman i ove sezone, a ostaviti Ter Stegena na miru, jer ipak mi je balans oko 20 miliona, ali dobro, to sad očekujem značajan priliv novca od Lige šampiona i slično. Ajmo, ljudi, gol i to je to. Šnidelin će ući među to krisiti ga, to je sigurno. Šnidelin je specijalista za ovakve utakmice. Mora tu još neka izmena. Ulazi Kaprari umesto Oskara. Samba. Kaprari ništa. Isko. Kaprari. Isko. Kaprari. Vanjama. Isko. Šnidelin ništa. Šnidelin ponovo slabo. Šov, Vadiljo, Šov ponovo, Isko, Vadiljo, ništa, Isko, slabo, Šurle, Runi, je 2-1, Runi je Runi, brutalni igrač, Vanjama, Kaprari, Kaprari, ništa, Kaprari, Klein, ništa od ovoga, ajmo malo attacking, ali da igramo preko piva, 3-7 u šutima, znači nevjerovatno prosto koji United, znači kako njih sere protiv mene, osete samo onoj meča Epe Kupa prošle godine, Isko, bilo je 28 prema 3 u šutima, bilo je 2-2 na kraju pa sam prošao na penale. Kaprari, Šnjelin, Vadiljo, ništa, mislim jebeo mater, ono, ako 3 šuta konstantno daje 2 gola, no dobro je, dobro je što ne šutiri po 15 puta proti mene. Nije ovo bitno, kažem, ovaj community shield, ono jebeš community shield, ali ajmo nešto da provamo, nešto novo, nešto divlje. Jeban žuti karton. To se krenu onako dosta ofenzivnije, bez DM-a, Šnidelin, ništa. Welbeck. Vanjama, žuti karton. Alaba, Šnidelin. Šokros. Duga lopta, Vadiljo, 1-1. 2-2. Vadiljo, mačko. Čekaj, brad. To li je moguće? Mislim, ja sve vreme držao i F špicama. Ovim krilima jebog. Pa, brate, mili, da li je moguće? Ja bi...
Ja, bože, gospode, gospode. Ne igram sa krvima, ne igram sa vingerima. To radim isključivo samo. Isključivo, isključivo, isključivo protiv Uniteda. Nemoj, dobro je. Nemoj, puši, kurac. Popušiš mi masni, kurac. Četiri šuta, tri gola, ma popušiš mi, kurac. Masni penis, usta te jebem. Majte. Niđe veze, brate. Runi, šurle. Dede, Mutinho, Fabio. Ja bih im čestitao, su zaista bili bolji, ali brate, te ste bili bolji, nemojte me zajebate. Isko, Vadiljo, Vadiljo, ništa. Šurle, Paul Kleina. Ajmo ovdje, brzamo, sad će kraj. Mislim, četiri šuta, tri gola, puši, kurac. Brate, ako si United, ono, ako si jači, ako si sila, neka napadni me, brate, ono, pobedi, jebem te u dupe, nemoj tu da mi daješ neke golove, brate, odvratne. Majde, beži. Agresivan pristup, ma mamu vam jebem. Limeč. Ništa, dakle, 3-2 za... Oj... Tri, dva za United. Vidim kako igram u ligi na početku, protiv Liverpoola, prvo kolo, pa protiv Queen's Parka, pa onda igram Super Cup protiv Barse. To ću ja snijem. Ne znam da ću sad igrati to, pošto... Oj, kažem, sad sam ustao i treba polako se pripremati za žurku. Igra juju u 3 sata, tako da ono... Eto, bitno je da ste videli transfere ili slično. Nadam se da se sviđamo ekipice sad ono... Nekome da, nekome ne. Znam kako to ide. Ali eto ono. Pažemo si, budite mi, jebem ti, Naže ljudi, ništa, čućemo se, znači, ono, danas, sutra, preko, nemam pojma, ono, budite mi dobri, sve najbolje, ajde, ćao.